Vjerujuš, Adi, najžalostnije mi je bilo kad mama čirka u Americi kaže, hoćemo mama sutra imati što jeste. To mi je najteže bilo. I sad kad se sjetim, to mi je teško. A ne imaš odakle da ti dijete. Nemaš ništa, nemaš nijedne posjeta, nemaš... Znači, nemaš ništa, došao si bez zičega. Nemaš ni zemlje svoje, nemaš ni alata, nemaš ni sjemena da bi nešto čovjek posio, pa bi mu. Meni kad kaže sad neko nema šta da jedeš, šadi. Pa bolan zaraste šenjive kako narode nije sramota. Zaraste sve, jedno kogod hoće ja bi dala imam. Ja sam šadi kupla, imam oko 50 doloma zemlje. Dole bolan čerke kad sam malo šadi i sad nema ko. I sad majstor treba neku da ju proširim terasu. I kaže on, pa nema ko još sada. Reko, ovaj će biti namješao cijela ću kontika lica. De ba, ne mreš jedva udar. Ja ti kažem, tako bilo. A to da je bilo snimiti. Jesam, Boga mi sam, materim jesam. Ej, joj, kada neko. Sada na bauštelu. Ja, jesam, Boga mi radila kak. Da ti ja kažem, šadi, naši neki bosanci, njih ne može izmijeniti niko. Bosance niko ne može, ma kao. Sad mi sada, pitao ću te, malo, ne znam da li te nekad niko pitao, ali evo, ostala si mlada udovica, četvero djeci. Ja. Je li bilo ponuda za brak? Ma kako da nije, Šadi? Dobro, mislim... Kako da nije? Pretpostavljam da jeste, ali nisam pitao i ne znam. Kako da nije? Kako da nije bilo? Živim u takvom prostoru gdje je normalno. Naravno, pa to je svakdje normalno ako će čovjek da shvati. Da. To je svakdje normalno. Žena udovica da ostane i recimo, bilo je njoj mlađi od mene, Šadi. Bilo mene je tre dvije mlađi od mene. Pa, koliko je naroda, nažalost, ono ima pio i ponuda šadi, ali možda će voliti osobu ko osobu za sebe, da ti kažem, ali djecu da li bi neko prihvatio ko... Zato sam naglasio, samo rana majka, četvero djeca. A ja ne bi šadi, da ti ja kažem, ne bi ja, kad bi mene stio Alen Delon, da ja zapostavim djecu što se tiče toga. Mogla sam ja otići kud hoćeš i doći kad hoću i šta ja znam. Ali nikad nisam ja otišla negdje da ja nisam došla taj dan kući ili na večer svoje djeci ili da nema para da bi ja djece postala. I uvijek sam se nekako za njih borila. U mene baš Ado često zbog, prije djeca te ne svačaju toliko kad nešto zagalamiš i on kaže joj mama ti sve upravo jebate. Ili bila si sve upravo. Ko? Vremenom kad djete stariji svača neke stvari, znaš. Jer nisam ništa profučkala, radila sam. Stvarno sam radila, izrađivala sve ovo što sam ja kupila, Šadi. Ovo ovdje ja sam kupila. Ja sam te razumio, izvini, ovo sam mi spominjala. Izvini što te prekidao, malo ružno. Ništa. Shvatio sam da si postigla i stekla ovdje neke stvari prije što je otišla u Ameriku. Pa jesam imala jednu kuću. Pa? Ja. Imala sam ovu kuću da mi ovaj sin mlađi živi sad u toj kući. Dolu mi 550 kvadrata ima oko kuće. I nisi morala otići u Ameriku, ili tako? Pa nisam morala, Šadi, ali sam kontala djeca kako rastu, više treba troškova, četvore djece treba, to nije to baš. Dvoje ti je već bilo punoljetno bilja. Ja, punoljetni bili, ja. A trebalo je tu, koliko hoćeš sad, moraš onako u nekoj normali da živiš, da raspolažeš i šta ja znam, to je to što sam imala, recimo. Zato sam ih sada pitao, znači jer teško je... Ja. Odhraniti ih, samo hranu. Naravno. Samo hranu majci. Ja. Ne kupuješ da bi zaradila, pa kupuješ da bi nešto stvarila. Ja kupujem da stvarilo. Vi imate i da imaju djeca. A me viču, pa ti unuc maćeš da napraviš kuću, pa neću napraviti kuću. Evo sad kuća, slušam ja, baš sam se naspio. Ja. Praviš unucima, znači već razmišljaš da nešto ostaviš. Da... Kako si ovdje već sada, 92. treća na ovamo? Do te Amerike, kako si ovdje se snalazila? Pa kad smo došli, dok nije Srebrenica pala, nije čovjek imao čega da živiš, a di nisi imao ništa. Ono što prije govorilo, gebira, što ti daju, to je teško je bilo. Vjerujš, Adi, najžalostnije mi je bilo kad mama čirka
u Americi kaže, hoćemo mama sutra imati šta jeste. To mi je najteže bilo. I sad kad se sjetim, to mi je teško. A ne imaš odakle da ti dijete. Nemaš ništa, nemaš nijedne posjeta, nemaš... Znači, nemaš ništa, došao si bez ičega. Nemaš ni zemlje svoje, nemaš ni alata, nemaš ni sjemena da bi nešto čovjek posio, pa bi mu. Meni kad kaže sad neko nema šta da jedeš, šadi. Pa bolan zaraste šenjive kako narode nije sramota. Zaraste sve, ono kogod hoće ja bi dala imam. Ja sam šadi kupla, imam oko 50 duluma zemlje. Ja ovo samo što sam kupla ovdje, 30 duluma s kućom ovo što sam kupla. 30 duluma, šuma. Zemlja, ne može se gladno biti to, ne može mi niko reći, treba malo raditi. Ja, što meni treba da ja sidim? Ne treba da sidiš. Da. Ne treba da sidim. Gdje tu malo, evo ovdje je zarala. Čovjek sigurno ne napravio da ti nije sratio. Da mu platiš što te rede pravi, ja sam joj platila što je uzoro i sprezo, ali sam joj platila što je rede napravi. Ma doći on je skiraj se. Ma... tu on sad pobjegao od kamere. Ma bel, ne smije da se snima. Što je uzoro bolovanje u firmi čovjek. Ne radim u firmi nikad. Pa da je tako kažu. Ja, on radi svoje... Bolestana radi na njih. Ja, dobar je. Juče malo sidio ovdje, pa ovdje dođem jedna kona viče. Rekao, Boga mi ja tebe zvala, rekao da došao, rekao, a od rekao što ti, kad ona viče je bila kod čerke u Živincama u Višće. Sad viče je došla i vidim da Aldo ode kod tebe. Pa me ja neki krompir kupla, pa neke velike klice, nisam nikad neki krompir vidjela. To sam ja kupla, jer se nas vidio mi se je ostavila. I ja neki dan dole mi bio u kući. Ja kažem, ovoj unuke, Morsela ime, pa je zovemo Seli. Ide, rekao, Seli iz Nesunog, evo sam i krompir, da nije. Boga mi šadi da nije, da ne znam da je krompir nebe, po klicama nebe. Isto onaj krompirić kad hoće da odcvijeće ono. Isto mu tako ono. A rekao, hajda, imam neke 3-4 vrste da ja to isprobam kakav je koji. Pa koji bude valjo? Valjo? Pa koji bude, ne nekako. Ja, koji bude valjo, ja. Koji bude valjo. Imam ja to, ja šta sam, nisam ni bila ovdje zimu, sad to nisam ni trošila. Imam tu podrumu, aj, moram te uvesti šadi da snim. A šta si svojim rukama radila? Šta rekla sam ja radila, domaće sve. Iznenadit ću te. Domaće. Ne mogu naći majstora, kaži šta sam ja sve ovdje radila. Ja, sve domaće. Ne mislim na hranu. Jesi ti se hvatala betone. Sve šta sam ja radila. Bloka. I nosala blokova i beton. Gonila u kolicu, a ništa to meni nije. Kaki, sva šta sam ja radila. Sva šta ja radim šadi. Nema radne snage, moraš. Dole bolam čerke kad sam malo šadi i sad nema ko. I sad majstor treba neku da ju proširim tarasu. Tarasa je bila, nekako nije mi odgovarala. I rekao da je tarasa normalna, da je velika. Jedno 2,5 metra i duž kuće i čovjek je. I kaže on, pa nema ko već sada. Rekao, će biti na mješalci, ja ću gonti kolica. De ba, ne mreš jedva udar. Ja ti kažem, tako bilo. Da, to da je bilo snimiti. Jesam, Boga mi sam, materim, jesam, kada neko. Sada na baušteli. Ja, jesam, Boga mi rodila, kaki. Viće, čerke, nemoj ti, mama rekao. Samo ti polako, treba rati, što rekao doktor jedan. Kaže, i kad bude ušao u penziju, rad će malo, treba se kretati, ne mreti tamo sjeti. Život je ovdje odvede. Ja. Kako nisi nikad sanio. Pa naravno. Ima ovako šta zanimljivo da se desilo u Ameriku kad ste otišli tek? Pa da ti kažeš, da nešto. Kad smo tek ono došli, a ja došao mene i brat i sin mu po nas i ja kažem, ja samo viče, ovo Amerika. To je bilo, vjeruj, šadiku, selundra, neka, o to ja joj, gdje smo došli. Pa to su Bosanci pozlatili, šadim, to je živa istina, materi mrtvi. Kaže, pa ja, ovo Amerika je. Rekao, gdje mi idu, gdje smo braća, droga, prođe, a tamo šta, ja sam se prijavila i prošla sam ja. A su oni prvo provjeli da li ja nisam dobila donaciju, da nisam napravila kuću, da ovo, da ono, da. Ja nikad ne lažem. Ja rekao, živim prvo u srpskoj kući. Donacije nikad nisam dobila. Povratni kredit nikad nisam dobila. Vjeruj šadi da su to sve provjerili. I dole sam živila na pruzi, ono je stara, to kuća gotovo spala. Kad se sjetim i kažem, ja u mene i čerke. Vidu bi prozori gotovo pali, ali ona nije opere šadi, oni se sijaju, ti moraš ogledat se na njih. A stara kuća bila. Inače, familija, moja familija čista sva i održavao to. I
Vidim, ajde u neke dvojica ljudi odozdo s pruge gore toj kući. Tad ja nisam znala, vidim da priča strani jezik, čovjek je pričao na engleski. Oni su došli da provjere je li to istina šadi. Da sve provjere što si navela. Da provjere oni da li ja živim u tuđoj kući. Ali vidi, kad je tamo taj povratak, kad je trebao, nisam ja ni mislila da ću ići u Ameriku. Ja sam predala pa da li ću proći ili neću. Ali šejinske su poruce inače prolazne sve. Samo rane majke pogotovo. I hajde, ja sam kovaj povratak tamo kostirao, prijavila se i ja, moraš negdje. Ako dobijem, uradim, pa bože moj. Ja sam išla, hodala tamo vam, očistila, ma jaj, kapu moraš posjeti, očistila, ono svila. Do duše, potpačom bi imali samo kuću i to je to, zaratlo se i tako. Ma i siromašno sad kažem, šta je prije živilo narod, sad koji meni nešto glumi, nikad se bolje nije živilo. Nikad se bolje nije živilo, manje radilo. Nikad. I prije ljudi su pravili kuće, ja znam, nije meni 5-10 godina, otplate i kupi prozor, kupi vrata, kupi ovo, kupi ono, svake plate, nikad kuću napraviti sreti. Pa viš li sad svi, mislim, ako hoćem koliko rate, fino žive, mislim. I nema donacije, nema, došlo je meni. Mene je zvali, Bog te otude, ja nisam. Viče meni, eto, pa ti predala u Ameriku kao tebi, kao nikad ne zove. Rekao, jesu, a baš bilo ko sam kraj metu u meni, tamo rekao, sad će njih nazvati. A ono, moraš kao već biti prijavljena u Hrvatskoj, ma kako moraš, ma jak. Ja sam bila prijavljena, ali nisam živjela tamo, ni dana. Ja sam bila prijavljena kod neke, zaboravila sam je neke Hrvatske. Oni uzmu pare i prijavite, pa ja. I ja, ovdje sam ja živ. Ja jednom, sad će rekao nazvati nja. Ja nazovem. Pa gdje si ti bremiš sada, mi smo tebe zvali, znaš kako ono, one pričaju. Pa reko, nisam bila tu, nisam ja ne vidjela da su me zvali, nisam, pojma nema. Reko, de molim vas ponovo, zakašten. I oni smo se zakazali što prije. Ja sam posljednji voz ufatla šadi. Ozbiljno. Jesam, Boga mi. Ja kad sam rekla bratu da sam išla se prijavim, on nije mogu da vjeruje. I kažu meni kad sam došla tamo, posljednje, nema više prijava. Zatvaraju čoveče, zatvaraju. I tako da sam ja, kad sam otišla tamo sa djecom, i dadaš ono meni neku knjigu. Ja sam prošla. Da ti kažem, nije mi bilo ni drago, ova šadi. A predala da idem. Kad su mi rekli da ću ići. Ne znajući kako je, hajde dođe vrijeme, ću, kad. Ovdje se možda već navikla, jel? Ja, dođe, ja volam, navikli se ovdje. Prijatelji neki. Ja, dođe vrijeme i da idemo. Šta ću idem? Nema šta. Joj, kad smo došli. Ma ne, nikako naviknuti, ma nikako. Nikako. Šta je bilo najteže? Pa najteže je kad nikad nigdje nisi bio, nije to ni Švicarska, ni Njemačka. Ni, valja u Ameriku. Druga strana svijeta. Mak, ja. Malo pomalo, svaki dan je meni godina, pa ja da nisam radila je poludila, pa ne bi ja 24 sata zastala. Ali duše, nakon 2 mjeseca sam počela raditi. Imaš, recimo, bilo poznati oni neki bosanaca tamo što su prije otišli, i oni, sad te treba da preporuči neko u firmu. Ali to je bilo ko te preporuči, oni pare dobije žadi. $3,000 je bilo po osobe. I hajde, počela sam je rat, dan po dan, jedan dan, veliko je kad se ne radi nedeljom, kaki. Nekako kad radiš opet vrijeme, ono prolazi, ide, ali kad ne radiš, pa kako. I dođem, ja sam jedno 3-4 puta dolazila, ko vega ja neću više ići, dođem, ja pogodno budem. I mene dođe opet da ja idem. Ti se znači vratiš? Vratim ja i budem. A djeca ostanu tam, jel? Nisu došao, ja, u mene ovaj sin, kad smo prvi put došli, ovaj sin što je u Njemačkoj, ova mlađa čerka, oni su došli, i on se je vratio brzo, on se je vratio, čini se, nakon mjesec dana, ali ova mi mala čerka ostala, ona je bila maloljetna, znaš, i ona je ostala sa mnom, pa smo mi otišli kasnije, i ja, i zaboravim više,
Pa jeste, maloljetna ni ona mogla ni... ni tek od možda 16 godina može samo putovati dijete ili, ili ako potpiše, ili ako ima, ima platiš, recimo prati, oca mora da, da prati ovaj, i, da, i da ide dijete, tako da i moraš reći ono, da ispuniš papire i kompanije koja i tako. Ako je maloljetno dijete, ako nije. I jednom je išla sama, tako sam ja otišla. Ovdje kod adekvata sam u Žvincama radila papire i gore na aerodromu. U stvari kad kupuješ kartu, ti kažeš, uz kartu imaš pratioca. I tako da. I hajde, ja opet dođem tako, jedno tri puta sam dolaz da budem pogodno, neća više. Ma skontam ja hoća opet i tako da. Ovaj. Dobro, kad si imala vrata otvorena? Ja, pa imam, uvijek mogu, kad god hoću ići, na primjer. Ako mi se ide, ide, ako ne ide, ne ide, to je dobro, znaš. Ovaj. A... sad tamo kako kažu, tamo radit, a ovdje živjet. Ja. To bi onda bilo idealno. O, ali ne, joj, pa sad i, pa, jedna je karta, hiljadu i sad kad nastane jul, sve zavisi i iz koje kontinenta lete, recimo. Ali svi moraju prvo u Chicago, recimo. Evo ja kad letim, ja dolazim iz Ajovi Vaterla, ovaj, ima tamo siderapis neki tu. Na aerodrom dođem, nema možda neki 45 minuta od gdje mene čerke imaju kuće i tu me dovezu na aerodrom i kad sletim u Chicago, svi tu, u stvari u Chicago, svi dolaze. Ja, centralni terminal. Ja, centralni terminal. Ovaj, ali skupe su karte. Pa evo ja sam došla sad u februaru, pa je $1,300. A možeš misliti, kad djeca ne idu u školu, jer svi tad hoće da dođu. Mene čerka baš neko večer govori. To vama ne moglo biti 20.000 svi da dođete. Ja, skupo je to. U mene čerka baš sad ovaj govori, ne znam da li bi dolazila. Trebala bi bar, ima ona troje djece i tamo trebala bi povesti ovo dvoje mlađi. Onaj stariji nešto i neće, šta ja znam. Ovaj. A ovi vole, oni su dolazili, oni vole, o, jednom sve iznenadno, nisam ti reći da će doći. Ja sam bila u Žvincama, nešto ušla sa ovom unukom kupovala. Ja sam znala da će ona negdje doći u ti nekako 7 dana. Ali nisam ne znala tačno kada. Meni čovjek ovdje nešto radio, ne znam šta je radio. Da li je u neki potporni zid, nema pojma. Pa je tu miješao beton, ne znam. A ona valjda kako je došla tu, ona je rekla čovjeku da će uti. I ona je poslala malog ovdje da zvoni na vrata. Da zvoni, ja. Kad sam ja izašla, ja... mo, ne mogu da vjerujem, ne mogu da vjerujem. I rekao, ali ti mene baš iznenadi. Viče me, ja ne znam ni ko je, taj što mi je radio, inače dođe mi rođak, ovaj, govori meni kada čutim, ovaj kao, ne znam ni ko je, šta me briga. I ona kad je došla, ja, ali mali je, o, krvo. Ja tebe neni puno volim, baznija, puno ja tebe volim, pa dođu baj ben čisti tu, oj, joj, Boga. Baznija. Šadi, ja nama ni kafe ne spam. Neš više, dojnjela ta šulja. Aj, šadi. I voli naviku, i dođu ovdje, ode neka dole, ovaj. Ili ako sam ja, on mene zove i samo pit, samo da vam vidi kud sam ja otišla. Ja njemu se javim, on kaže, okej, neni. Da on može da bude sam. Vole djeca što imaju slobodu više ili da se kreću, ne baš ti tamo. Sad mene čerka imaju kuće, imaju normalno taj yard, kako kažu ovdje bašću. Ovaj, imaju za prostor veliki stvarno. Ali opet nije to to. Nije to to, drugačije ti je. Opet, evo, 20 godina meni. Ja. Nije ni to malo. Nije. Ovaj... 20 godina. Jel bilo ako nekada ste naletio na one neke američke probleme, filmske, što bi rekla? Pa nismo. Nema. Nismo, znaš kako šadi. Nije kao što je navikano. Marko, hej, šadi, znači živiš u državi u kojoj živiš, moraš poštovati zakon. To je svakdje. I Amerikanci kad uđu ovdje, moraju poštovati zakon. Ti znaš kako ona Ali, ona me je bakri iz Dubegović pokazala sve njih. Plati kazni. Latka, moraš zakon poštovati. Mi nismo naletli, ja nisam. Ovaj, a ono svakdje ima neki ispada. Znaš, a i ovdje.
I ovdje kogod dođe treba da poštuje, ali ovdje, da ti ja kažem, ni naši domaći ne poštuju zakon. A treba se poštovati zakon. Kakav je takav, mi smo ga izabrali. A ti kao Bosanka, jesi kada da sam čovjek? Nikad. Da se recimo potegni to pitanje? Nikad. Stranac? Nikad, vjeruj, šadi, koliko sam bila, niti kakvi sam problema imala, niti s kim, niti bilo šta. Zašto? E, u firmi jedino ovako, znaš, kad radiš, ima neki burmaši rade, pa hoće ili neće, ili znaš, a ti, kad je timski rad, šadi. Pa nije njega briga da li si ti radio. To je linija. Linija. I sad, neko radi uvijek više, neko manji. Neko zna se izvlačiti, a neko i ne zna. Nisam nikad se znala izvlačiti, nisam, ne bi nekako da me neko gleda, činilo mi se sve da zna da se ja izvlačim ili šta ja znam, nisam džaba pohvale dobijala u firmi. Ili, recimo na liniji radim, dođe supervajzer ili generalni, oni zove, oni kažu, Osmanović, on ne kaže Osmanović, Osmanović mi sada, ja. Tamo kaže, ja, ili kad te nešto pita, ti kažeš, a? Ovdje, ako ne kažeš, molim, kao, znaš, pa kad kažeš u Americi, a, onda što ne bi rekla ovdje, znaš. Mislim, govori tako. Kaže, go je čač. Da idem ja u je čač, tamo u office taj. Joj, šta sam ja rodila, nisam ništa. I dođem ja, onda oni kažu, da ja danas imam u kafeteriji da jedem šta god želim, šta hoću. Imaju oni tamo šta su oni meni kupili, pripremili, šta ja znam, znaš. Ne mogu reći, ali svi smo voli. Prvog supervajzera nekog što sam imala, on je plako šadi prvi put kad sam htjela za vas. Djeci je mi plako. Sada ne pitao šta si radao, gdje si radao? Radao sam u mjesec. Ali kažeš line, bila je neka produkcijska? Ja. Traka? Ja. Tu nešto nadalje? Ja. Ooooo. Pa to su ogromne firme, čovječe. To je ko naš Madi. Hiljadama radnik. Znači fabrika. Ha? Fabrika za prerad mesa, jel? Pa ja, ma sve ti je živo tu. Plako je. I on je mislio da se ja šalim, znaš. Ti njima moraš prije da najaviš da bi one našli na tvoje mjesto radnika. Tri puta sam ja u toj firme radila šad, ja napustim i kao neću više. I ne možeš više. Imati firmi, možeš aplicirati jednom, možeš dva puta, a negdje samo jednom. I ne možeš više. E, ako prođe sad nekih 10 godina, ako želiš opet možeš da. Ali ja sam u toj firmi tri puta radila. Znaš, s prekima? Tri puta. To ono što ja, kaš, dođeš godinu ovdje. Ja dođem godinu i šta ja znam. Nekad ti bude ono u firmi, recimo, ali to opet da ti ja kažem šadi naši neki Bosance, njih ne može izmijeniti niko. Bosance niko ne može, ma kak. Ma niko ih ne može izmijeniti. Oh. To znači, možeš kaži Bosanca otirati iz Bosne, ali ne možeš Bosne iz Bosance. Ne može. I recimo oni neki, hoće raditi, neće, hoće hodati tamo bez veze, ili ako nije na liniji, pa može da, šta ti ja znam. Mene je to često puta nerviralo. Aha, to su ja. Znači ono malo što su ja. Se ja, izvlačili, nepravdu, tako ja. Se rekla. Ma ja nepravdu, ne volim kakvi. Mene su jedno se posvađati u firmi. I svašta reći. Svašta. Ovako kad te pogledaju, će reći ono, vidi, tako kažem, vidi da je... Evo zato tebe zove. Kako mi jedna nije neka vidi kvočke i kaže. Reci ono kod Mirsade, kod Mirsade sam pošao, samo reci kod onog lopova Mirsade. Daš, zezam se ja. Maksiva se smije meni ulažem što je samo pričao. Ali posvađat nije bio problem. Za nepravdu, svejedno meni supervajzore reći svašta. Bilo. Tada ako ne radi neko nešto kako treba. Mi smo jednom i odvrno one linije, oni mogu nju i da smanje šadi. Oni smanje nju kad treba i doći glavni iz ovoga korporita. I oni nju smanje kao linija ide normalno. Aj, kad korporit to vidje, kad oni odvrnu.
mora to da nadoknadi. I kažem ja jednom supervajzeru, taj što je plako kad sam treba ići, kažem ja njemu da ne možemo mi da stignemo, da on da nama ispomoć neki ale od tamo, on bio od Kladuše, da čovjek onaj nam pomogne. Meni se oko baci na tog aleta, čovjek je rekao da ja idem u pičku maternu, da izvineš. Ne mogu ja to nikako prečutati. Ne mogu ja to nikako čutati. Ma nema šanse. Ili će dobiti on otkaz ili ja. I zovne me supervajzera da kažem Ne voli on haman da radi tu na tome vizaru, vidi je to brzo i šta. Ali ne smije se znači osobe, brate. Nisam ja rekla osobe, ja sam rekla supervajzer. I bila neka sovada, bila neki zlatni šlem i ona je znala baš tad prevesti to. Ja njoj kažem da ona kaže supervajzer šta je bilo. U mene, brata, da nije bilo, on bi dobio otkaz. Oni su njega vodili, ja ne znam koliko puta ove čađe. Ti ne smiješ se tako ponašati da bi se, ja da sam se obratila njemu, da sam ja rekla, pa nisam ja šef da njemu naređim. To je bilo kakvi, to mi je nešto najgore bilo. Ti istražila pojačanje na traci. To mi je nešto najgore bilo, nikad mi niko u životu nije rekao da idem u mater. I onda su onim zvali mene, brata, jel ti sklona sestra ovo, ono šta ja znam, bio je neki hamde isto od tudi Skladuše, on je bio zelenišljen. Kome se ona obratila? Ona kaže da je rekla supervajzeru. On je rekao, ali u stvari nema šta pita do mene, brata, mogu bi neko da zamisli, on je meni brat, pa će on braniti mene. Znaš? Mada mi smo nekak isti, reću ja istinu, ba ne veze za koga odgovarala, ne odgovarala. Znaš? I vidim jednu večer, sam pošla kuć s posla i on stoji na hodniku. Bio je tam tužan i on bio, mene opet bilo žao šadi. Mene opet bilo žao ko dobit će čovjek otkaz. Ali ne mogu ja da prijeđem što mene rekao da idem ja u mater. Nikako preko toga nisam mogla prijeći. I mati me mrtva i taj odno. I ma on je tad jedva ostao na poslu. Jedva. On mislim, oni cijeni radnike, ne voli da bi... Ali ne bi se smijenio brati lično radniku da kažeš. Ako imaš šta da kažeš, ima ako mjesec ćeš sam brati. I da Kako Amerikanci objasniti tu psovku? On nema tu psovku. Tu njima... Šta ja znam, oni svi kažu, govori kako su Bosanci ono agresivni, kako su drugačiji mentaliteti, šta ja znam, znaš. Ma dobro, ima i nja, nije to sam Bosanci, a fio. Bio je ovdje drugih nacija, drugih... Oj, Meksikanaca najviše. Meksikanaca, Vjetnamaca, Crnaca, Afrikanaca. Ali ovi što je u zadnje vrijeme došli neki Burmaši, brale, oni su sve neka mala nacija i nazvali mali ljudi. Mali bolašadi, oni su svi mali nekakvi. To je toga došlo, čoveče. A koji su ovako najbolji? Bili za druženje, za... Pa šta ja znam, koliko su ni crnice navikane, nisu oni tako loše. Boga mi nisu... Šta ja znam, ili oni Afrikanci, ima i nja i loši i dobri, isto kao i nas. Svakakvi, na primjer, mentalitet, kakav je u nas, tak i oni svoj neki imaju mentalitet, ali, šta ja znam, ja lično nisam imala sa njima nikad nikakvih problema, ni Meksikanci isto, i oni nisu loši, i radnici su dobri, Boga mi. Ali Bosanci što rade isto, To vatrlo gdje smo mi došli šadi, ono je ma izmijenjeno čoveče za 20 godina, to su kuće, samo se takmiči ko će bolju kuću kupiti ili napraviti, ili uzme plat pa pravi sebi kako hoće, a to je katastrofa, a to je izmijenjeno totalno. Pa kažu da je, dok nisu Bosanci došli, dok nije se to, da je se te firme trebale sve da zatvori, bile pred zatvaranje, nema ko da radi. A kuća, vjeruj, šadi, ma ona je mila majka tamo što ja trebam da renoviram ovdje. To je, kod sunja drvene kuće, sve.
suha gradnja. Ovaj, normalno ima kad se uradi tek kuća, recimo mene u čerki oba dviju, u nja su stvarno kuće, pogotovo ove mlađe. Ma nije to kuća, to je zgrada, čoveče. Pa u nje je jedan, kako kažu ovdje, neko kaže salon, neko kaže dnevna. U nje je samo jedan dnevni šadi, vjeruj. Pa ne mogu ti obasti, to je ogromno, čoveče, to je ogromno. To je namještaj, to opet prostor. Ja pijem puj suk, cijelo vrijeme. Nisam ja nijedan pila šadi, samo evo tebi onda ovaj. Samo to ovaj, vjeruj šadi, a dva takvu ovaj salona imaju. Koja god prostorija ima, u svakoj prostoriji TV. Ja mislim da sad 7 TV-a u kući ima. 7, čoveče. Tad će to bola zbiti. U svakoj prostoriji, u svakoj. A ne bi znala ni izbrojati koliko ima ti. I stvarno je sređena, još oni kad skupi tu kuću. Ta u mene čerka i taj čovjek u nje za 5 godina isplatili kuću šadi, a neko ne mara ni za 30 da isplati. Ali u nje je, ti si isplatio kuću šadi, ali uvijek njihova zemlja. Američka. Uvijek taksu plaćaš na to, svaki godin i taksu plaćaš. 2003, koliko, zavisi sve od kuće, površine, od površine u kući, luksuza, ja. Ja, evo ona je prošle godine, znači ta je kuća dobra, ona je sve mijenjala na njoj. Ona je sve mijenjala na njoj. Sve. I sajdin, kako kažu, krov ovaj gore. Ovaj. Jer je u nja bio prošle godine led, pa je oštetio, i ona to neće gledati, no malo će prijaviti. I država će tebi dati nešto i sam to. Oštetilo je, a hajde ovdje, hajde ovdje. Čerka je ova druga, a ide isto. U nje isto oštetilo sajdin, sav zamijenila. Sav. Auto ošteti, plaća ti šans. Ta će od kuće plate ovdje. U mene je krov kada je Pavla sad pročeo pričat sad. Tri krova si kažeš mijenjala. Ovo mi je treći krov. Vidiš ovaj kava. Ovaj kava. Ne bi ti vjerovao možda dok ti ne bi slike pokazao, možda imam i sad negdje slike kad mi je to. Ovaj krov šadi, njega je vjetar iščupo i njega prenio da ovo nije zakačio. Komplet znači krov, znači komplet krov. Preko kabla. Preko kabla i tamo u njivi postavio ko da je postavio neko krov. Kad je to bilo, koji godin? Pa bilo, imao 5 godina. Nemaš fotki? 4. Nemaš. Negdje mi je bilo. Vjet, ovaj čovjek odavde, ovo je od jednog, on je u Americi isto, on je pravoslavca kuća. On je amercistom. Kažem jer sada ja kad sam došao i vidio, ja nisam mogu da vjerim. Pa taj krov kada je skinuo neko i postavio ga. Što ti misli? Da je bio tam neko namrtvo ljudi. Da. Sve kompletiču palošanje. To toliko vjetar ovdje bude. To znači baš... Vjetar je to... Šadi. To on ja nisam. Taj krov bio od juče ovdje. Taj krov je ovdje sigurno bio decenijama, jel da? A ja radila krov. Ma ja krov radila na novo. Šta razme skupa kuću? Šad, ja sam kupila kuću šadi. Je li imala krov? Imala ona krov, salonet bio onaj, znaš prije salonet. Da, pločerno. Ono je ja. E to je bilo. Ja sam to renovirala odmaš. Ja sam kupila lim. Limeni krov. I građu i sve to drugo baš šadi radila. I to kakav taj krov, nisam taj krov. Ovaj, to sam ja skinula. Počupala sve počupala, znači ovo nije ovo što ovo bilo, vola. Tamo sam ja istavila, jer ovdje samo njega dvije sobice bilo šadi i bio ovaj hodnik. I ovdje gdje u mene kuhinja, to mu je sam bilo, ali tamo nema dnevne, dječ, te ovdje dnevno. I mene djeca govore, šta će ti mama više ovdje, pa dječ sjeti. Kaj, pa neće, a to baća sebi da uradi da... Ovo isto nije bilo goro to što sam radila to. Ništa to nije bilo. I uradili krov. I otišla. Kada ovaj mene sin zove. Šta je vam, kaj vidi ovo? Pa šta je tu? Kaj je odnio vjetar krov. Ma šta, ja mislim da se zezza ono šta. Pa kaj je vjetar odnio? Pa gdje ga odnio? Pa vidi kaj u njivi tamo. Komši ga u njivu.
Ja nisam na vjeru. Možda mi je rano me telefonu, kod sam dao me... Što ti kažem, ne da baš da je ko bio na putu, da su druga kuća da je vidio. Ali čadi, kako da prenese preko volku, kako je valjda otuda puhu. Jer njega kako upati, jer njega... I to je stajalo, stajalo. Dijete. Odvrnim te šarafe i ponavim. I ne stavim taj lim. Kupim drugi lim, plavi neki. I to skineš. Odnesi. I to. I ovo je sad crijep, treći put. Čudim, ja nisam napravio ono kući bez krova. Sad sam. Pa najbolje bi bilo, ozbiljno. Ko što je na moru, i oni bude, i oni orkane, imaš najbolje bi bilo. Ne zna, ono svako rođe. Ono, ne zna. Evo sad, onda kad skrenuo, gdje tamo ima mejta što je urađen. Onda kad skrenuo, oni su Blizanci isto ovi... Beganović, on su isto iz Kostireva djeca, on hoće da radi bez krovatu, ali to ne zna svako raditi. To ako mu ne uradi kako treba neko, to ne zna svako raditi, nema više majstora da radi, da, ma kakvi. A najbolje je tako, što se tiče ovdje vjetar bude, bar ovdje, najgore, mislim ono bude svukud ovdje, nema govora, poskida u naroda i crijepa i sve, ali ovdje što bude, katastrofa, vjeruju neko je veće toliko puho. Ma rekao, iščupao kuću iz zemlje. Opet će krov reći. Ma nisam smjela, ma neko ode da mi ništa ne bude, nisam smjela izaći iz kuće. Bubne to dozgo trije pa me ubiti ili šta, znam, Boga me. Bude ogrom, ma kaki. Sve sam ja to radila šadi. Sve imam ja na ovoj kući još rate. Radio me momak jedan ovo fasadi, pa nešto i bolestan bio. I uradio mi dvije strane samo. A imam još dvije da uradim, a to je katastrofa, kuća bavila. Imam dole garažu da radim, imam ja tu poslova kak je, sad ću baciti dalje. Nek ostane ovdje, neko nek radi. Ne znam ja kome će ovo pripasti. Pa nemoj tako, ona, nikad se ne zna, znači, možda ovog dana, još 40 godina. Kaki šari, ne znam, daj Bože, ali... Pa pravunučad, pa... Pa dobro, ja i pravunučad, dok ej, joj... I poštovani gledalci, da li je ova priča bila dobra ili je možda čak bila i bolja od očekivanog? E pa, vi nam sami to možete kazati to na razne načine, komentarima na našim društvenim mrežama, konstruktivnim kritikama, ali i onim najvažnijim, najbitnijim za sve nas. Slobodno se javite, pišite, predložite ili pozovite da napravimo priču i sa vama, vašom rodbinom, vašim prijateljima, komšijama i ostalim drugim ljudima, zato što je naš cilj uvijek da napravimo zanimljive priče drugačije ispričane. A do neke vaše priče, ostajte nam živo i zdravo i uživajte uz priče televizije Tata Brada.